Da još malo da snimimo. Brat, Rusija, Serbija, braća, evo ga, braća moja, braća Kazahstan, Serbija, Rasija, živjela Rasija, živjela Serbija. To su naša braća pravoslavna, vidite šta je ovo. Nema života bez Rusije i naše braće, tako da evo još malo snimimo ovu prirodu, ovo je stvarno izlet, evo vozimo se ovo nekih pola sata, 45 minuta ova vožnja traje. Zaista, tako da ćemo malo snimiti planinske blagodati. Vidite kako je ovaj Kazahstan lepo. Мне что рассказывал, там пансионат есть, который, и туда можно у врача берешь направление, и бесплатно на 2 недели. Да?